Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naša današnja gošća je gospođa Maša Vujanović, žena koja je prošla toliko toga da je, eto, sada i svojevrsni vitez asfalta. Maša, dobrodošla. Kako divna najava, prosto se osjećam kao neki lik iz nekog klana, tako taj asfalt tako zvuči. Pa dobro, možda i jesam, ko zna. Da, koji klan je bio najjači? Ovaj najpoznatiji? Pa klan iz osnovne škole, mislim da je to taj klan. Gde sam ja bila vođa bande, tako da, to sam već ja završila u osnovnoj školi, celo to priča. Znači, ceo tvoj kriminal staje u... Jeste. Do srednje škole. Tad sam odlučila da budem... Tad sam prosto videla da, kako stvari stoje i kako to sve ide i rekao, ajde sad da budem normalna, jel? Fina, ljupka. Ti si inače iz poznate beogradske porodice, vi ste onako bili eksponirani, da kažemo, kroz medije od malena, ti, naravno, tvoja majka kao najpoznatiji član, za sada možda ćeš prevazići njenu slavu u toj eksponiranosti i po tome što te ljudi poznaju i prepoznaju. Kako je bilo uopšte živeti u takvim uslovima? Zato što, eto, uglavnom mi ne viđamo decu poznatih ličnosti, mi s njima nemamo neki dodirni tačaka, sem, na primer, kada odlaze negde zajedno, jer uglavnom oni, ti ljudi, nastupaju sami, da li u javnosti, da li negde na nekim događajima, ali retko ko postavlja pitanje kako oni žive, kako je njihovi deci, i kako ta deca uopšte prolaze kroz sve ono što druga deca imaju, ajde da kažemo, kod ostalih roditelja. Pa pogotovo dok su roditelji živi, se o tome ne priča. Te kad umru, onda... Ko ima šta da kaže, verovatno, ne žele svi. U stvari, ja ne mogu pričati o tuđe ime, jer ja sam uvijek bila nekako nevidljiva. Ja sam sebe nazvala poznati anonimus. Jer kao ja sam poznata po mami, a sama sam nekako, sama i sebi sam anonimus bila do duše. To je zbog toga što je ona bila jako dominantna i prosto nisam ja imala... Ja sam nju tako doživljavala da nemam slobodu da se izrazim kao ličnost, onako da ja imam neku svoju autonomiju, svoju... Možda bi tako i prezaštićavala, jel, pošto je bila jedini roditelj. Ali sam se onako malo skučeno osjećala, tako da... Sve do njene smrti, zato kažem, teško da, ako su takvi već odnosi, da može dete poznate ličnosti da ima neku svoju priču, nezavisno od roditelja, zdravu, nezavisno priču, dok je roditelj, dok je živ, teško da može. Ako nisu baš zdrave, ako atmosfera baš nije zdrava, kao što nije bila kod mene. Tako da tek posle njene smrti sam ja osetila tu slobodu. Mislim, to stvarno možda zvuči bez veze kad kažem, ali moram da kažem kako jeste, šta da radim. Nisam imala snage ja da se, dok je ona bila živa, nekako zauzem za sebe. Ja sam se plašila, u stvari. To je zeznuto kad imaš jednog roditelja, pa onda se bojiš da i njega ne izgubiš. I onda mnogo toga gutaš i ćutiš i trpiš u strahu da ne izgubiš roditelja i njegovu ljubav. A pritom je tu i bilo mnogo trzavica i imala sam i razloga da se toga bojim. Znaš, nije to slučaj. Tako da... Znaš, kažu, ono, prođe ti pola života u nekoj izolaciji, pritom i ta gojaznost i ta... Nisam ni znala da je to zavisnost, prejedanje, da... Zna se da su droga i alkohol, ili tako, narkomanija. Ali može i da se bude zavisan i od hrane. Tako da sam ja ušla u tu vrstu zavisnosti. Probala sam, naravno, marihuanu. Imala sam sreću da je na mene toliko to loše delovalo. Tako da nisam... U smislu, loše. Pa, neki drug mi je, moj bivši, najbolji drug mi je doneo neku, ne znam šta je on to doneo, i mi smo kao uzeli par dimova i ja sam ovako osetila kako me vuče nešto unazad, kao da sam sela neku kapsulu i ona krenula da me onako vuče unazad i panika, strah. Ja sam se 4 sata jedva pokušavala da ustanem s poda, da uzem telefon, da zovem hitnu pomoć, znači to je bilo strašno. Pa kao bukvalno. I rekla sam, Bože, molim te, spasi me, nikad više u životu neću da uzem ništa.
Znači, hvala. I posle kapiram koliko sam imala sreće, jer ljudi kojima to nije, ne dožive tako, oni odu dalje, pa to aj, posle se izvuci, znaš, iz nekih jačih droga. Ali eto, kažem, u toj nekoj, osjećala sam se malo zapostavljena, mislim, stvarno, mama je radila, naravno, kao i svaki roditelj, najbolje što je znala, ali uvek nešto fali, znaš, i uvek, a šta da radimo, to nam je zadatak da mi kao odrasle osobe sebi to damo, a ne da budemo večite žrtve detinjstva, mislim, znaš kao, nije, bio bi tužan život kad bi tako, ovaj, takav scenariju sami sebi pisali, tako da sam, ovaj, to je moje, usamljeno, ja sam bila usamljeno dete. Sećam se, sve moje drugarice i drugovi su imali brata, sestru, ja nikoga. Znaš, ja sam je tako jurila za njima kod cule neki, a svi su mi onako, kao, ej, izvini, idem s bratom, idem sa sestrom, a ja onako sama. Tako da sam ovaj, tek u 12 i po godinu u stvari dobila brata, juče mu je bio rođendan i mami sam, baš sam poslala, mami sam napisala ovaj zahvalnicu. Ja ne znam da li to ikada iku uradio. Zahvalni, mama, hvala ti što si mi rodila brata, znaš. Tako da, ja imam troje dece i baš iz tog razloga što znam kako je to biti usamljen, imaju sad, znaš, najveći poklon koji možeš da daš svom detetu je brata ili sestru. Ili što više dece, znaš. Ali sam, u toj usamljenosti, kažem, počela da pušim sa 12 godina. Znači, sad kad bi vidjela neku devojčicu, kad bi moja ćerka od 13 godina sad pušila, ja bi se frapirao, to je bilo strašno, ali, znaš, kao, tako je bilo. I do jedno 30. godine sam ja pušila i prestala sam tada. Zahvaljujući jednom poslu koji se imalo u Evropskoj uniji u obezbeđenju, gde nema cigara u toj zgradi, i ja sam onako, znaš, morala sam da radim zbog novca, a ne puši se i eto, kako se to divno uklopilo da prestajem da pušim, zato što moram da radim tamo. Znači, bukvalno sam morala da prestajem da pušim, znaš. I drago mi je, znaš, da si imala s tim zavisnostima, u stvari, eto, moja cigara i možda prejedanje jedine zavisnosti, a brat, tata, bivši muž, imali su neke druge zavisnosti i pomogla sam bratu i tati, bratu i bivšem mužu, ali nisam tati, jer tad sam stvarno bila klinka i nisam ništa znala o svemu tome, ni o veri, ni o čemu, znaš, tako da... Ti si bila u staklenom zvonu, kako bi to neki rekli. Da te, tvoja majka, inače, da kažem onima koji možda ne znaju, dakle, Milja Vujanović, Regulus, ona je bila najpoznatiji srpski astrolog, apsolutno, dakle, je bila žena koja... Jugoslovenski, da. Da, to je bilo to vreme. Ona je bila i proglašena najlepšom ženom Jugoslavije, bila je glumica... Srbije, izvini, moram da ispravljam. Dobro, da, to je sad... Falilo je par santimetara da bi bila mis Jugoslavije, znaš, tako da sam ja to nadoknadila, mislim, sa svojih 186 santimetara. Još samo se prijavim, šalim se. Znači, tvoja majka, eto, bila je sestrana ličnost, u svemu tome, evo što ti kažeš, verovatno dođe do toga da onda se jave određeni problemi u, ne u vaspitavanju, nego u pažnji koje se daje deci zbog te možda preokupacije tim raznim aktivnostima. Da, pa dobro, tako ti je, kako ti je, mislim, ko te pitao da ćeš da se rodiš u kojoj porodici i u kojim okolnostima, znači niko nas ne pita to, tako da nema ono, znaš, prosto nemamo mi šta od toga da kukamo nad prošlošću i da se samo sažaljevamo, znači to, znači prosto, eto, tako je bilo, svako ima svoj zadatak u ovom životu, mislim, a ne da budemo, ono, bubrezi u loju i da baš nema nikakvih problema. Da, i sad da ti pričaš svoje deci, ne znam, i unucima sutra, kako si ti, ne znam, patila i ostalo, kako si ti mučenici ostalo. Pazi, ja sam moje deci rekla taksativno šta se meni izdešavalo, ali ne glumim žrtvu, nego eto, to mi se desilo. Vi budite srećni što vama nije. Znaš, što sam ja tu uvek, svaki dan. Dobro, imam ja neke mane, naravno, kao roditelj, mislim. Ali, prosto da i oni vide iz mog primjera da, iako sam imala tako, eto, te nedostatke životne, da nisam pristala na to da mi to sad bude, ono, pečati kao budi nesrećen do kraja života i žrtva i, mislim, ne želim to. Ajde, reci nam ti tvoji, kažemo, raskoli sa majkom, kako je to izgledalo, dakle... Verovatno je to bio bunt neki. Pa znaš kako?
Ja sam u stvari, mene je baka u stvari najviše provodila sa mnom vreme. Moja baka koja je rođena na Kozari, uvek to tako, mnogo volim pričam o njoj, te podatke tako da iznesem. Bila je partizanka, bolničarka, možda sam nju povukla tu neku vezu sa medicinom. I ona je, nju su svi voljeli i svima je pomagala i jedna dobra duša bila stvarno. I ona mi dala tu neku stabilnost i neku možda dobrotu i pitomost. Za razliku od mame koja je bila malo divlja, tako. Međutim, Je li to majčina? Mamina mama, da. Znači, mama je izgubila oca u Odesi, bio je na vojnoj vežbi, utopio se u Crnom moru, 40 i neki, nije ga ni upoznala nikad. I tamo je sahranjen na groblju u Odesi, valjda će dođem jednog dana, Momir Vujanović, onako vojno groblje, i njegov spomenik je tamo među najvećima. Tako da, eto, i ona je odrasla bez oca, ali ja sam, to je sve krenulo u stvari kada su mama i baka krenule da se svađaju i meni je to bilo strašno, nisam, odjednom je to krenulo i ja sam uvek, nikad nisam saznala u stvari do nedavno, nisam saznala zašto je to, znači ja sam, me je to delovalo kao nešto nenormalno u kući. Međutim, nedavno sam saznala da je moja mama, to je stvarno, možda, nisam planirala ovo da kažem, ali evo, kad već pričam, i kad je sad to ovako i aktuelno, jel, to nasilje nad ženama, koja je opet posebna tema, da je ona i, nažalost, prošla kroz silovanje, kao mala. Doživjela je od nekog rođaka i onda je, znate, to je uvek roditelju teško da... Ljudi beže od užasnih stvari, tako da ja razumijem moju baku što nije... Šta je mogla preduzme, mislim, da ga ubije ili ne znam šta. Tako da je to uvek bilo i ja sam to tek nedavno saznala. Onda, znaš, onda razumeš nekoga koji je imao tako neke ispade, da je on u stvari patio duboko i da je imao neke neisciljene rane. Doduše, tad se niko nije ni bavio ljudskom psihom i emocijama u to vreme. Da, kad je ona imao 50-ih, 60-ih, znači to, tu si samo gledalo šta voziš, šta jedeš, ili tako, gde živiš i ćao, kakav crni rad iznutra na čoveku, nega o emocijama, o duši. Znaš, tako da, eto, kažem, razumem je, mislim, znaš kako kažu ljudi, razumet ćeš roditelji kad sam postaneš jednog dana roditelj. Ali, mislim, ja sam s druge strane na nju nasledila tu neku borbenost, neustrašivost, što kaže neko. Mislim, ne smatram da sam baš neustrašio, volila bih da budem. Borbe protiv zla. U sebi i van sebe. Mislim, ovo u sebi je mnogo važnije, jel? Jesu li te svađe završavale u kući ili je bilo odlazaka tvojih? Pa znaš što, mi smo živele na dva mesta. I samo, evo da kažem, prvo gledalcima, gde je otac u celoj ovoj priči? Moj otac. Tvoj, da. Zašto pominješ stalno majka, je bila sama? Pa prvo ću na ovo prvo da odgovorim. Znači, ja sam nedavno razmišljala, ne nedavno, mislim, razmišljam sve vreme o tom uzroku gojaznosti kod mene i prejedanja. Znači, šta je to sve uzrok? Dobro, nedostatak oca, možda tako, nedostatak usamljenosti i tako dalje. Ono, te teškoća kod ispoljavanja sopstvene ličnosti i tako dalje. Znači, to neko zatrpavanje u stvari, hranom. A onda sam shvatila da je možda to naučeni strah od gladi. Jer ja sam tako bila i prema mami buntovna u smislu neću da popustim, znači ako ti meni kažeš što uradiš što, nema šanse sada ja da zbog straha, a to je već kad sam malo porasla, i osetila sam se i odbačena x puta, onda bih odlazila u ovaj stan gde živim i dan danas. Ja sam kod nje radila, znači od 90. do tamo, ne znam, 2000. Bila sam ja lični asistent u Astro centru. I onda ne bih, znači, nije ni ona popuštala, nisam ni ja, a ja sam, kažem, kod nje jedino novac zarađivala, tako da bih ja bila po 3 meseca bez dinara. Znaš, i to se jedno 3 puta desilo, po 3 meseca, baš zanimljivo, a stvarno nije tempirano, nego je to ispade slučajno. Znači, 3 meseca nikakav kontakt, ja bez dinara. Imala se jednu drugaricu iz osnovne škole, Andju, kod koje sam mogla da idem da ručam. A jednom sam čak sa jednim mojim drugom, Filipom, vraćala sam se iz nekog, ne znam gde smo bili uveče,
Još prolazim pored Saborne crkve i tu vidim ovaj kamion sa svežim kupusom. I ja rekao, ma šta? Ja ovo mogu da jedem 2-3 dana i mazam jedan kupus i odnesem kući i skuvam. I tako, znaš, samo da ne popustim, znaš, dotle sam išla, znači nećeš kogo da si, brate, razumeš, pa majka, pa makar nemala šta da jedem. Mislim, bilo bi super da sam i danas tako. A onako, kad me uloziš neke godine, malo omekšaš, znaš, da li to dobro ili nije, ne znam. Tako da mislim da sam tu navukla strah od gladi, znaš, jer ovaj organizam pamti kad nemaš šta da jedeš i onda ti to, onda stvori se taj neki, znaš, ta neka panika i onda čak i jedeš pre nego što bi mogao da budeš gladan. Tako da, možda će se neko prepoznati u tom. I u tom periodu nema kontakta sa majkom, nikakvog kontakta. Ti se snalaziš tako. Da li si imala nekih situacija i opasnih u svemu tome, jer si bila prepuštena sama sebi? Pa nije, mislim da nisam imala opasnih situacija. U tom periodu nisam. Nisam imala. Imala sam jednog čikicu blizu moje zgrade koji je prodavao neko voće i povrće na nekom kamionu. I ja sam mu bila ovako simpatična, neki stari deda otprilike, i onda bih ja uzela na crticu, ovaj, ne znam, dam je kesu pasulja, kesu ovo, kesu onog, i onda kao kad ima para da mu vratim, i tako je to. Stvarno me spašavao tada. Mislim, ne znam, možda bi se neko stideo ovaj, takve stvari, mislim, ja se stvarno ne stidim. Prosto sebe prihvatam, a i Bog me prihvata, tako da nemam čega se stidim. Ali, znaš, zvuči onako... Ko bi rekao, brate, da ćerka Milje Vujanović, tako jedne poznate slavne ličnosti, uticajne, moćne, uzima hranu nekog dede pa tamo. Pasuje na recku. Da, znaš, to niko ne bi pretpostavio, tako? Vada se i misli, ma kao ona bre, bubregu loju, znaš, to ti sve obezbeđeno, to sve. Nema briga, ono, brate, potpuno, dobro, nije baš totalno suprotno, ali... pa jednom, pošto je... Ona bila tad u vezi s tim njenim ubicom. On je jednom došao da vidi, ona ga valjda poslala da vidi kako sam ja. Da li sam živa, da li sam ovaj, njega poslala, znaš. I onda je on došao i tako je. Kako misliš ubicom? Dakle, da razjasnimo. Pucao čovjek u moju majku 2000. godine. To ćemo kasnije da obradimo. Znači, ali ajde samo da se vratimo na tvog oca Vojislava. Da vidimo, znači, šta se s njim dešava, gde je on u tvom životu. Moj tata divni, kažu za njega da je bio najlepši muškarac u Beogradu, ja mislim nije samo u Beogradu, to je vjerojatno u celoj zemlji, a i šire. Vojkan iz Hilandarske, možda neko iz te stare generacije s njega seće, Vojkan Radojević, on je ovako jedna, kako da kažem, ličnost u mom životu koja... Kao iz neke mašte, znaš, pošto nikad nije živeo sa mnom i onda mi tako sve deluje bajkovito i prosto nisam imala taj odnos ja sa njim. Ja sam tek u 18. godini u stvari otišla na njegova vrata i zvonila i da ga pitam gde je on u mom životu. Znaš, on mi je otvorio vrata, još nisam znala da je on tu. Znači, on je živeo po celom svetu, ovaj, on je... Šta je radio? Nažalost ga je, pa... Bio je talentovan za mnogo toga, za jezike, za kameru, ali ga je, nažalost, tad je bilo popularan hašiš, znaš, 73. tako od prilike. Koje godište otac? On je 44. Mama je 45. I onda bi se snašao nešto, a ćale mu je vojno lice, mama, njegova majka je Dalmatinka, koju često pomenjem u emisijama, koja me, u stvari, prvi kontakt sa crkvom pravoslavnom preko nje bi ona Hrvatica, rimokatolkina, znaš, tako da, ono, baš sam... vezana za Dalmaciju preko nje, onako emotivno. I slavila je, znači, slavu svih godina komunizma u sred centra Beograda, znači, bez straha i čak naprotiv, uprkos zastrašivanjem i tako dalje. Baš je primer, ono, znaš. Ali dobro, njemu katolici su od nas mnogo zbiljniji u veri, znaš, nažalost. Znači, tata, slava mi je cijelog života... predivne razglednice na raznim jezicima. On je znao i flamanski, engleski, švedski, se kaže švedski. Da. Da li ima neki za njih? Ne. I ja sam to skupljala, imala sam jednu kutiju sa nekim svilenim razglednicama, s nekim, ma to ne možeš da zamisliš koje su to trodimenzionalne, ovakve, onakve, iz raznih zemalja.
On je, nažalost, zaglavio u zatvoru i tako da je on malo, pa u nekom zatvoru bio, znaš. Tako prelep, tako talentovan, ali, nažalost, i on očigledno zapostavljen, ili otkud znam ja. I onda je, kažem, uleteo i u tu narkomaniju. On je bio, znači, heroinski zavisnik u vreme kada smo se mi družili te, pre nego što je umro, 97. Jedno dve godine smo se onako intenzivno družili, ono odem, tad sam još pušila, mislim, odem kod njega. Dve pakle cigara mi za jedno veče popušimo, popijemo 5 litara kafe. Znači, to je trebalo sve ispričati, gde je ko bio, šta je ko radi. Imali smo tako odnos neki drugarski. Znaš, nisam ja nikad imala, u stvari, očinski odnos njegov prema meni. To mi fali. Šta da radi? Možda sam ja samo i sebi postala taj otac. Mislim, šta god ti fali, ti to negde dobiješ na neki drugi način. Moraš prosto da bi bio normalan. Ali eto, kažem, baš malo mi je onako... A šta ste pričali? Jel si ga pitala zašto nisi dolazio ne, i ostalo? Ne, ja tad nisam smela. U stvari, to je bilo 94. naše druženje. Ja tad nisam smela, da nisam bila ovako kao danas otvorena, stabilna nekako za komunikaciju. Mislim, potpuno sam bila introvert, totalni tada. Tako da nisam smela ja njega ništa pitam. Niti sam ja znala šta da ga pitam. Bilo mi je samo... Dobro, sedimo, pričamo. Nažalost, njegova mama, imala sam ja tako raznih nekih nenormalnih poteza iz porodice. Mislim, može da se preživi to, naravno, ali, znaš, kao, stvarno sam imala te sablažnjavanja. Tipa da njegova mama imala je neku, znaš, averziju prema tome što se mi sad viđamo, što se mi sad družimo, mislim. Ali on imao nekoga, to nije normalno. Mislim, da imao partnerku, ženu, kad da imao porodicu, da ima neku ne. Decu još. Ne, pa nije, kad je mogao, mislim. I drago mi je se našla sam mamin dnevnik pre, kad su se oni muvali, pa kako je to sve išlo, znači tako da sad imam ono crno na belo kako je to sve išlo, znaš, istorijat mog začeća. I pisma koje ona njemu slala u zatvor i kako ga pominjala i pozivala na ozbiljnost, na odgovornost, životnu i tako, ali to džaba, mislim. Jesu se oni venčali? Ne, nikad nisu živjeli zajedno. Ne. Tako da uopšte, imam samo na slici jednom kad je bio kod nas, ja, beba, mama, tata i to je to. Znači, to su mi jedina sećanja. I on je upao u taj pakao? Da, upao u pakao narkomanije i zatvora. I bio je često u Holandiji, u Švedskoj, u zatvorima. U Švedskoj je upoznao Arkana i onda su oni postali jako dobri prijatelji do kraja života njegovog. Arkan je umro, ne znam, 2000-te, a moj tata 97. I baš tad kad smo jednom sedeli kod tate, pominjao da treba da ide nešto kod Arkana u kuću, da nešto ima neki poslić. I ja kao dobro. I onda mi je nahvalio cecu, kakva je ona zavodnica, znaš, eto ima neki svoj. To je bilo, znači, negde, ajde da kažemo, baš kad su oni počeli da budu zajedno. Pa da, da. Kad su se venčali, tako nešto, da. Ja sad to nisam pratila kad je šta bilo kod njih, ali, eto, tako, moj tata umro 97. pa pre toga, vrlo malo pre toga je to bilo. Pa šta je govorio o Arkanu? Pa ništa specijalno meni nije on govorio, nego eto da su prijatelji i čak i mama njegova od mog oca isto to znala i, znaš, to je sad iz neke druge perspektive Arkan, kao ono, privatno. Ja tu, nije mi on ni tema u životu, nego eto čisto da pomenem ta neka zvučna imena koje su aktualne i dan danas. A tad i meni isto bilo to, onako kao, wow, s kim se moj tata druži, znaš. Koja je to ekipa, pazi, znači, kako kaže, više sam ispratila šta se Arkanu dešavalo nego mom rođenom ocu, jer je moj tata bio nevidljiv potpuno, a bio medijski, znaš, vidljiv i baš čudno, zaista. A šta da radiš, mislim? Ne pitaš ti šta će život da ti servira. I jednom, nažalost, sam prisustvovala tome da se moj otac fiksa predamnom, što je stvarno bilo meni ono strahota da vidim takav jedan užas. Znaš, nisam uopšte ni očekivala ću to da uradi. O tim sablaznima priča. To ne smiju roditelji da rade. Znaš, moramo da... Ali...
To je meni samo pouka, razumeš? Ne mogu ja da vas pitam mog oca i majku, ali mogu ja da iz toga izvučem ovaj pouku. Kako to na dete utiče. Jesi li reagovala da ti, ili si bila šokirana? Ja sam bila zaleđena. Paralisana. Zaleđena sam bila, kao šta je ovo? I onda mi je pričao da je s nekom devojkom nešto bio u nekoj vezi. Mislim, to su bile teme, s kim je bio u vezi, znaš, kako je bio na koncertu Mika Jagger. Mislim, davno je bilo, stvarno, više sam ja, nisam je toliko slušala te neke podatke koje mani pričao, više sam onako pratila emocije između nas i htjela sam da se povežem s njim, znaš, onako emotivno i ljudski. Pa kao kako on, ne znam, bio na nekom koncertu Mika Jaggera, pa mu je pokazao da ima, kao vide da Mik ima bubuljicu, znaš, ovde, pa mu onako pokazao, moj čal je bio u prvom redu, znaš, pa ga je zezao, kao, ej, sedi bubuljicu, kao. Taj lik je bio, tako, toko, totalno slobodan od svega, nažalost, ne i od narkotika, ali i mama i tata su mi jako neobične ličnosti, mislim, to što nisu običajeni onako da je to sad nešto kao svakodnevna pojava, znaš. I oni i ona su vrlo slični po tom pitanju bili. Tako da, negde ja sam od uvek želela, znaš, tu neku porodičnu priču, neku tradicionalnu, da ja budem onako žena, da imam muža, decu, da to... Verovatno što me to sve sablaznilo, taj njihov način života, po žici hodanje, večito, i totalna nestabilnost i... Da, i tako da Ćale mi je pričao da je kao bio nekoj vezi s nekom devojkom i rekao mi je, izgleda sam dobio sidu i ja kao, ništa. Ma rekao, on je njegove priče, mislim. I onda neko, da i onda je o jednom, znači ovo pričam samo da vam kažem šta je droga, kakav je to demon. Da ti, ona te potpuno, znači, obuzme, ti nisi svoj uopšte. Ona te preuzme tvoj mozak, tvoju dušu, tvoj jezik, kompletnu ličnost, to je preuzme. Da je on mene zvao jedno 7 dana za redom. Ja sam tad stvarno doživjela užasnu traumu. Zvao me dok sam još kod mame živjela i pretio mi je, znači, svaki dan po jedno, od 5 popodne, drži me na telefonu, to su bili fiksni telefoni, drži me na telefonu i preti mi. Najstrašnije uvrede, pretnje, da će neko da me, on će poslati nekoga, pa će taj mene neko ovo, pa će da mi ne znam šta. Znači, ja slušam i znaš, ja sam se mami žalila, ona to nije, uopšte nije reagovala na to. Znači, ja sam živjela u ono, vrlo čudnoj atmosferi životnoj. Sve što treba ljudi da urade, uglavnom nisu radili. Znači, onda kao, aj snađi se. Snađi se, ostani normalan i voli te ljude i ukapira ih. To je moj životni zadatak, izgleda bio. I, znači, išla sam kod drugarice, najbolje imala sam Sanju u zgradi mojoj. Njoj sam plakala i kukala i nisam znala šta da radim. I poslednjih dana kad me on zvao, znaš, onda svaki dan terore, 5 sati, kod da te đavo sam zove, znaš, obuzet tom drogom, ludilom, ne znam čime. I ja sam njemu rekla, tata, kad bi ti znao koliko ja tebe volim, ti nikad ovo ne bi radio. Znaš, a ne znam odakle mi to. Znači, ja sam samo njega ovako gledala, raširenih očiju, slušala šta meni priča i ja ne mogu da mu odgovorim istom merom. Jer ja njega volim, mislim, kakva crna mržnja, pretnje, ti normalan, pa čekala sam te cijelog života. Ne, nisam ja tad mogla to da tačno znam da je to neuračunljivo stanje, znaš. Klinka sam bila. Sad bi znala tačno, razumeš. Tata me to doživjela i lično, kao da on mene stvarno mrzi, da razumeš, da on me stvarno želi smrt, da me neko ošiša na ćelo, da me spakuje u vreću. Mislim, takve su bile pretnje. To nije normalno, tako otac, mislim, s kojim razlogom. I ja sam njemu to rekla i on je počeo plače. Znači, potpuno ono, lom, unutrašnji, počeo plače i... izvinjavao mi se i prekinuo vezu i kao, ja tebe ne smijem da pogledam u oči posle ovoga. Posle mi je rekao da je držao nož pored sebe, da je samo čekao da mu ja uzvratim, kao da se ubije. Zamisli to da sam ja uzvratila, pa da ja znam da se on ubije što sam njemu izvratila. Ne znaš šta je gore. Ali evo vidiš kako ta ljubav ruši, znači, blindirana vrata. Jel ti vidiš koja je to moć? Kada ne odreaguješ istom merom, nego zaista onako... Znaš, to je strela koja nije mogla, koja je bukvalno udarila u samu glavu zmije. Ali, eto, nažalost, imala sam taj događaj.
Ali imala sam i jedan napad pedofila kad sam bila mala. To je stvarno ovako, to je gore od smrti, ja mislim. Lakše da te neko ubije nego da te pedofil napastuje. Jer umreš odmah, tako. A od ovog umireš celog života, od pedofilskog napada. Imala sam neke epizode krađe, znaš, u prodavnicama. Znači, krala sam čokoladne mrvice, bila sam skromni lopov. Nisam htjela čokoladu, nego mrvice. I tako, malo, malo, odem ja tamo neki centroprom, kod mene na Novom Beogradu, tamo, kod blizu John Kennedy. I uhvate me i odvedu me kod šefa, znaš. I šef kao, šta si krala ovo, ono, poruko ništa, ja malo čokoladne mrvice, znaš. Mislim, odsekla sam se od straha, imala sam možda 10 godina, otprilike. I on je meni rekao da skinem donji veš. I pokušao je nešto. Ja ne bih sad zbog pristojnosti da pričam detalje, ali mislim, ja sam toliko plakala da nije bilo tu zaposlenih, mislim da bih bila silovana. Znači, nisam, hoću da kažem koliko je to u stvari, koliko mora time ozbiljno se pozabavi i ozbiljne kazne budu i nema tu, znači ti nečiji život obeležiš, ono, uništiš mu život jednim takvim događajem, mislim, ne znam koliko ljudi koji su silovani, žene, mogu da se iz toga iščupaju i deca, ali, eto, meni je, i sećam ga se i dan danas, naravno sam radila na sebi, ja nisam smela prođem pored te prodavnice godinama, znaš, ja sam rekla to, 3 dana sam bila kući u krevetu plakala, mama nije primetila ništa, tek je baka primetila 3. dana, kao, pa što, a ti ležiš i, znaš, kao, o tome ti pričam. Kao, a što plačeš? I ja njoj nekako uspem da ispričam, nije se ništa desilo. Tako da je meni, ja, znači, uopšte ne pričam ovo iz neke osude, samo ovako taksativno pričam šta mi se desilo i kako, iako je to bilo zaista, i nepravedno i da je zaštita mene i ovo, ono, znači, ne možeš prosto ti, nisam htjela nikada da dozvolim da takve stvari mene unište, da me, ono, one sposobe za život. Znači, okej, nisam dobila, znači, ja sam stvarno bila usmerena na nešto dobro, na radost, to je meni od rođenja nekako. To je meni fokus od rođenja, bez obzira što se meni dešavalo u životu. I dan danas mi je to fokus. Znači, mene to zanima. Da mene zanima radost života, zanima me ljubav, zanima me pozitivno, kreativno, Bog me zanima. To je sve Bog, je li tako? A ovo su ti sve demonski neki napadi, iskušenja, podmetačine, spletke i tako dalje. I onda meni ljudi kad pitaju, pa kako si ti uspela, ono, pored svega toga da budeš normalna, da imaš decu, da je sve, pa evo odgovora. Nisam ni ja znala, ali baš sam razmišljala i nemam drugo objašnjenje. Znači, moj fokus je na to lepo. Tako da ovo ovde važi, znaš, ranite, nokautirate, oborite, znaš, ustaneš i kao, ok, ali ja hoću ovo lepo. I to je mene vodilo celog života. Tvoj otac, da se vratimo na tu priču, tvoj otac je onda plakao u toj situaciji i vi ste tada, da li ste popravili odnose? Pa otišao sam, zvao me da odem kao posle nekog vremena. Rekao mi da neće smeti mi pogleda u oči. Ma rekao, brate, opusti se, znaš, šta sad mislim. I ja sam se ostala kao njegov roditelj. Znaš, a i često sam se osjećala kao roditelj moje mame. Tako da, I posle toga mama mi javlja, tata ti je u bolnici. Njegova majka je zaboravila da mi javi da je on u bolnici. Ja ni nekoga nisam ljuta. Znaš, baš nisam ljuta. Baš mi je drago zbog toga što nemam ono ogorčenost kao, oni su mene, znaš, ja nemam to. To meni smeta. Zašto bi ja to? To je vaše. Nek vam Bog oprosti, ja isto opraštam i volim vas. Kao da nije bilo, razumiš? I to je mnogo dobro, u stvari, tako s tim raditi. Sve drugo je loše za mene, znaš, i za ljude koji su preživali svašta. Znači, gledamo da nam bude dobro u sadašnjem trenutku bez obzira što nam se u životu desilo. Jer želimo sebi najbolje, znaš. Da, i odem kod njega na infektivnu kliniku u posetu, ulazim u sobu, a tamo sve kostur do kostura. I ja nekako uspijem da prepoznam mog tatu.
Rekao, tata, jesi to ti čoveče? Kaže on, došla si. On sam, ne može da veruje, sam ja došla. Pa došla bi odmah čoveče, niko mi nije javio. Rođena njegova majka mi nije javila da je u bolnici. I ja ga pitam, pa šta je ovo soba, šta je s ovim ljudima? Kaže mi, sidu. Znači, ja sam istrčala odatle, mislila sam ću da povraćam, znači, bukvalno sam istrčala napolje, u panici, to je, razumeš, uplašila sam se, nisam, ja sam mislila sam šali sa tom sidom. I posle sam se vratila i, znaš, to je bio naš poslednji susret, imam njegove slike, kad je bio takav kostur, i mama mi kaže, nemoj ovo skloni, nemoj, znaš, rekao, što da skloni, brate, to je moj otac. U njemu je ta duša, to je, šta, spolja, šta, neko ko nema ruke i noge, treba da se odreknem oca, da se stidim oca, nikada, znaš, nikoga. I onda je umro i nije mi opet javljeno da je umro. Baka zaboravila da mi javi. Pošto ima nas 15-oro, znaš, unučiće, pa eto, mene propustila. I javila mi je, a viš kako je to, mislim, znaš, ne možeš ti protiv Boga. Javila mi neka komšinica, prvi put u životu sam je čula telefonom, sahrana tvog oca danas, ne znam, i ja dođem na sahranu. Mislim, kapiraš? Zamislite, tako da Je li bila tvoja majka? Jeste, bila je. Pa ne, oni su bili u super odnosima, znaš, nikada. Oni su bili u ljubavi koja nije mogla prosto da se održi zbog njegovog načina života, zbog... Pa mogla i ona tu, ali znaš, sad ne pričam šta je moglo da bude. Da, to je priča o mom ocu. I onda mi se javio neki njegov prijatelj iz detinjstva nedavno, pa smo se videli na kafi, znači to mi je mnogo značilo, onako da imam nekoga od njega, razumeš, da možda mi ispriča neki onako... Da li je to? O mom ocu, mislim da jeste. Majka je bila, kažeš, neko na koga ipak nisi mogla da se osloniš u tim nekim teškim situacijama. Verovatno i ona nosila taj svoj teret, ali nije uspela da uradi ono što ti sad kažeš da si uradila, da jednostavno to svoje ne bude sputavanje onoga što ti treba da pružiš tvoje deci. Pa možda se ona osjećala sama sa sobom dobro, ali... Ne, znaš kako, nezahvalno pričati o drugima. Ja mogu samo o sebi. A kaži mi, eto, u tim situacijama ti si dobila si brata. Da. Da. Kako je onda došlo do toga? Mislim, govoriš da tvoji roditelji nisu zajedno, da kažem, funkcionisali. Pa nemam ovo istog oca, ja i moj brat. Pa to, kažem, znači, tvoja majka se ipak odvažila da kažemo, na novu ljubav, da da šansu, da kažemo, novom čoveku u svom životu. I tvoj brat Leon se rodio. Da. Imala sam 12 i po godina. On je 85. On je moja prva beba, u stvari, znaš. Ja sam njega odmah, kao to je moje dete. I ćao, vas dve, znači, sećam se noću. Baka i mama spavaju i on krene nešto da se daje mu mleko, on se nešto zagrcne i ja... Znači, uopšte me ne zanima što su njih dve tu. Ja nisam u njih imala, u stvari, pouzdanje. I ja trčim da vidim kako mi je dete. Da li on... Sećam se, znači, sebe, klinke. Da, moj brat. Pa eto. Baš nam bili bliski, znaš, i on kaže da sam ga terala iz sobe, ali dobro, to je uobičajena stvar. To mi je zamerio, ti si mene terala iz sobe, napolje iz moje sobe, pa rekao, izvini, ne znam šta da ti kažem. I ti bi da si stari bi. A da li je tvoj odnos sa, ajde, mislim, sa ocem tvog brata, da li je on bio, ajde kažemo, bolji nego sa tvojim ocem? Ko da li je bio bolji? Pa tvoj odnos sa ocem tvoga brata. Ne, pa ne, bio je normalan, mislim. Je li on živeo sa vama? Ne, ne, on je živo u Njujorku. On je živo u Njujorku. Amerikanac. Jevrejskog porekla. Tako da sam ja s njim bila na mailovima i na telefonu, znaš. Sećam se, ono, kad su rušili slobu, pa me on zove, on zvao iz Amerike, da mi on priča kako vaš Slobodan Milošević, znaš. Držao mi to neko predavanje, rekao, alo bre čoveče, gledaj svoja posla tamo u Americi, mislim, šta ti mene pričaš o Slobodanu Milošević, znaš. Nismo si po tom pitanju, mislim, nisam ja za Slobu, nego pusti ti tamo u Americi i gledaj svoja posla, znaš. A ne ovde da nam držiš slovo kao što drže, mislim, jel?
A ajde da kažem ovo, dakle, vi ste, ajde da kažemo, vi ste živeli, dakle, tako kako ste živeli, ostalo, život išao nekim svojim tokom, piše romane i dan danas, da. Ali kao i svačiji roman nije završen. Suština od tvog odnosa sa tim čovekom je bila u tome da je on bio dosta, ti si rekla kako je vreme prolazilo, da je on bio sve nekako teži za komunikaciju. Na koga misliš, ostalo, mislim na oca tvog brata. Aha. A ne, pa dobro, to je uvek bila ista komunikacija. Pazi, moj odnos s njim uopšte nije bitan u cijeloj priči, znaš, zaista nije bitan. Tako da ne bih o tome imala šta da kažem, uh-huh. nego... Dobro, a to što se desilo, dakle, ta tragedija koja se desila... Moje mami, jel? Da. Kako je došlo do svega toga? Dakle, to je jedna priča, ipak neko bi rekao da su to neke priče, ono kao, ne znam, dugo je, ne znam... Obično ide tako kao muž je dugo maltretirao ženu, niko nije reagovao i ovde na kraju... nije bilo fizičkog nasilja. Vjerojatno je bilo nekog psihičkog nasilja, znaš. Ko će, znaš, nisam bila ja... Ja mogu samo kao posmatrač to da kažem, ali meni je... Ja nikad ne bi bila protiv ljubavi moje mame. Znači, nikad u to ne bi mešala stvarno. I svako dete želi da mu roditelji budu srećni, ali tako? Tako sam isto mislila da ona našla svoju sreću i bila sam ono okej kao s tim. Ali videla sam da je, znaš, tu krenulo malo neke negativne energije i recimo on dođe s mamom kod mene kući i stavi pištolj na sto. On je bio vojno lice u penziji. Ja kažem, mama, izvini, ovo nije normalno. Šta će pištolj na stolu? Je li ovo neka demonstracija sile ovde? Ne razumijem šta, čemu ovo služi? Ko stavlja pištolj na sto? Kriminalci, tako? Negde. A, mislim, u mojoj kući da staviš pištolj na sto? Čak ni oni ne stavljaju na sto. No, tako je, ali to je neko, kao neko neprijateljstvo prema meni, ja sam to tako doživjela. Ja ne vidim razlog, ali ko te pita za razlog? Svako ima neko... Kad umisli nešto, džabe tebi... Pa jesi ti njemu nešto rekla ili... Mami sam rekla da to nije normalno. Ali ona to nije primetila. Tako da ću joj kažem da nije ni ona baš bila u vinklu tada. Verovatno zbog tih uticaja ili tako, stvari kojima se ona bavila, to uopšte nije zezanje. Znači ti slivaš stravu. Znači, gasiš olovo, isteruješ, ne znam šta, strahove iz nekoga. To su neke nevidljive sile kojima se ona bavila. Nevidljive, u stvari. Pa nevidljive, kako drugačije nam zove, mislim. Šta je to, nego previđenje budućnosti, mislim. Tako da je to jako opasno, u stvari. Ja mislim da i to čoveka pomuti mu razum. To je zaista istina. Dakle, bavljanje tim stvarima čoveku pomuti razum... Jer ti prihvataš neki duh, drugi, potpuno u sebe. Otvaraš mu vrata, kao izvolite, preuzmi i onda on iz tebe u stvari deluje. Znaš, tako da ja tako objašnjavam njeno ponašanje. I čak njeno odsustvo reakcije kad je taj pištolj u pitanju. Mama, to nije normalno. Znači, ja sam bila onako koliko toliko prisrna da njoj kažem da to nije normalno. On je pucao tim pištoljem u nju kasnije. A taj čovek, on se zove Obrad. Da, on se zvao Obrad Zejak. Obrad Zejak, da. Umro je pre par godina. Evo, pominjemo to, dakle, taj pištolj je na kraju i opalio. Da. Znaš. Kako je izgledao uopšte taj dan? Šta se to desilo? Pa evo, sad, nasmešila sam se, pošto je taj dan ujedno najgori dan u mom životu i najlepši dan u mom životu. Ne znam, to valjda tako mora. Zbog neke ravnoteže, jel? Obično kažu, Bog ti pre stradanja pošalje blagodat. Da imaš snage da preživiš to što sledi. Znači, to je bio najljepši dan kad je ljubav u pitanju u mom životu. Ja sam bila tada sa mojom jednim dečkom. Da li pominje ime? Ne. To se ne radi, tako, u mediji. Ne pominje se privatne stvari. Pa može da se pomene ime, zašto da ne? Dobro, Bojan se zove. I mi smo, znači, ja sam se to jutro probudila negdje oko 9 ujutru i konstatovala koliko sam ja, kao na nekom nebu, kao sam srećna, kao konačno sam uspela da imam ljubav koju želim i takvu osobu predivnu i takav odnos da imamo divan i
da budem ispunjena, srećna. I usledio je telefonski poziv od kume, znači mama je moja krstila nju, Maša Samadžijski, ona je nekad bila novinar na televizijama, mamina kuma, kumča u stvari, ona zove, kaže, Mašo, dođi, mama i Leon su ti u bolnici. Znači, a veče pre toga sam ja mamu, to sam pričala ja x puta, da sam ovaj mamu zvao da je kažem da taj obrad je vodio mog brata na selo, a brat me zove posle sat vremena, e, ja sam kod druga, ne znam, na Bežanjskoj kosi, rekao sam mu da me pusti, ovaj me pustio. Ja kažem, mama, jel ti znaš da on nije njega odvao na selo, nego je... I onda je mama, da se s njim svađala zbog toga, kako smeš ti mog sina da... Da mi ne javiš da ga ti na svoju inicijativu pustiš, bez da pitaš mene i tako. On je, i ovaj, ja odem, znači, sa Bojanom kod Maše kući i kažu mi da je ona upucana, znaš. Ja ne znam, ja sam samo počela vrištim da ću ga ubiti. Znači, vrištala sam i ja ću ga, ubit ću ga, razumeš? To je potpuno normalna reakcija, dali su mi nešto za smirenje. I ubrzo je stigao Miša Ognjanović, pokojni advokat. Može kad se toga seti. On je došao, znači, da zastupa moju mamu i, mislim, stalno zaista je bio tu uvek kad god je trebalo i onako se zaštitnički postavio, naravno. Ja sam odmah otišla, znači, otišli smo odmah na Banjicu, pošto je tamo bila odmah odvežena i videla sam je, ja tad nisam bila u veri, nešto artikulisana u veri. Videla sam je da je Vuku na onim kolicima, da je sva bila natečena i... da je ovaj, da li bila u komi ili ne znam, uglavnom ja sam vikala, mama, tu sam. Znači ja sam imala ovako osjećaj da sam konačno dobila mamu nazad. Iz čeljusti tog obrada koji vidim da je nenormalno neku potrebu imao da nas razdvoji, da mamu odvuče od mene. To nije normalno, znaš, odvajati roditelje od dece. Ko da je on neka konkurencija, ko da sam neka konkurencija, mislim. I ja sam njoj vikala, mama, ništa ne brini, ja sam tu sad za tebe, znači. Zamisli, ja zaštitnik moje mame. I ona otvori oči. Ja ne znam da li ona je bila u komi ili ne, ja sam se frapirala kada on otvorila oči i nasmešila mi se. Znaš, i to je taj moment, ono, kada sve staje, kao, brate, dozvala sam moju mamu. To nije samo u tom momentu, nego dozvala sam je, ono, uopšteno dozvala sam je. Kao, konačno imamo odnos, ona i ja. Zamola sam sestru da stalno pored nje bude ikonica Svete Petke, ja nisam znala ni za što drugo, samo za Svetu Petku, mislim. I tako, to je bio pakao tih par godina, oni su posle njega pustili iz pritvora, pošto je moja mama kukala da bolje kao da on osluži kaznu, tako što će da brine o njoj nepokretnoj. Čak je, on je vraćen u istu kuću u kojoj... Jeste, posle mesec dana. On je bio samo mesec dana u CZ-u i pustiše ga... Šta, kao, verovatno su, ono, kao nesrećni slučaj. Ne, nije nesrećni. On se prijavio za pokušaj ubistva. Čim je upucao nju. Znači, i presuda je bila zatvorska, međutim, ja se ne mogu tačno se setim kad je šta bilo. Ipak sam je žena u godinama, jel? Mada, da... Znači, pobeže i misao. Znači, on je vraćen po sudskoj odluci i pritvora pušten. Ja sam to saznala posle mamine smrti, da je on pretio, tad mami slao neka dva krimosa, nekog, ne znam tačno ime, da prete mami, ako ne učini sve da ga izvuče iz zatvora, da ćemo brat i ja da stradamo. I onda su ljudi pomislili da je Milja oprostila Zejaku, što je pucao nju, što stvarno, mislim, ko bi normalan to oprostio, daj. Nego su eto ljudi tako površno poverovali u to i kao ona mu je oprostila, mislim. Tako da bi bilo muka od slušanja toga svih ovih godina. Ali je, eto, kažem, država tu nije bila, nije se ponela onako profesionalno, ni tako po zakonu. Šta, neko pucao nekog, pa nije on skrivio samo tom nekom, nego i zakon, ali tako? A gde je tu taj deo? Nema ga. Da, službena dužnost tera. Tako je. I tu niko nije ispitao zašto moja mama to priča. Da nije neka pretnja u pitanju. Gde su ti ljudi? Znači, ona je bila potpuno jedna... Tako su bili svi nezainteresovani, znaš. Vade zato što je... Nemam drugo objašnjenje. Možda je ona bila... Možda tadašnji, je li tako, sistem, vlast, ti neki demokrate su možda... To je bilo 2000. godine. Možda ih je baš bolelo u fuzonu ko je... Slobe smo se rešili, sad i ove da se rešimo i ove, znaš. Kad je to bilo, koje sećaš se datum? Maj. Znači, ona je u maju, 8. maja upucana.
Znaš, a kad su ovi preuzeli? Oni su 5. oktobra, da. Da, pa eto. Ali dobro, to je bilo vreme nekog, neke, tada već su bile da je ona bila neka... sve, osetilo se da će biti... Da nije bila iz tog sistema, oni kažu to, oni iz tog sistema, a verovatno bi se pobrinuli drugačije, mislim. A pazi, mene sad, naš, nije do, znači, hitna pomoć je došla bez nosila, došla je sa ćebetom nekim, po mojoj mamu koja je u kičmu ranjena, sa 4. sprata peške su oni nosili u ćebetu, maminom ćebetu. Znaš, šta je bre ovo, znaš, šta je ovo ljudi? Znači, ja nisam čula da se to nekom desilo, stvarno. Mislim, ajde što je poznata ličnost, ne treba da ima neku privilegiju, ali nije se desilo čak ni, ne znam, možda jeste, ali ja možda ne znam to. Pa onda lekari nisu htjeli da je operiše, pošto su oni procenili da ona neće živjeti. Znači, lekari, da li oni smeju da procenjuju, da gledaju budućnost, da će neko živjeti? Poznato je da ne dolaze kod osoba koji imaju preko 80 nešto godina, kad zove hitna pomoć, ili tako? Pa mu za ono, ma, on će da umre, što li je, znaš, znači, to je sad neka druga tema o kojoj pričam posljednje vreme o medijima, o medicini, o čime se ja bavim, pa eto, to su sve razlozi zašto imam tako mišljenje. Znači, oni su tako tvoju majku odneli u ćebetu. Jeste, jeste. Umotali. Hitna pomoć, da. Da. Tako da, verovatno je zbog toga ostala nepokretna 5 godina narednih. Eto, znači, ovaj... Majka bila, znači, majka je ležala, nije mogla ni, je li mogla da sedi majka? Mogla da sedi kada je stavimo u stolicu, nije mogla ništa, samo mogla glavu da pomera 5 godina. Znači, i ruke su i bile oduzete. Kompletno, znači, od glave do dole, kompletno. Kvadriplegija. Da li se taj čovek, kako je on, kako ste vi reagovali na njega, uopšte ti i brat? Pa ja sam htjela da ga negde sačekam, da ga gađem kamenom u glavu, sećam se. To je normalna reakcija, mislim, pošto država nije već uradila. To je baba Stojanka reakcija, razumeš? To je ta reakcija kada nema, ono, kada se ne preduzme ono što je normalno, onda moraš ti da uzmeš stvar u svoje ruke. I čak mi je jedan mamin prijatelj nudio da ga likvidira. Mislim, meni nudio. On pitao me da li je okej da on to uradi. Ja kažem, znaš šta, to se ne pita. Mislim, ako ćeš uradiš, uradi, a ne pitaš mene, brate, za dozvolu. Mislim, ne mogu ja da stojim iza toga, znaš. Da, da bude sutra. Ako ja hoću da uradim, to ću ja da uradim. A ne da pita, možda uradiš ti, mislim. Ne, ja stvarno na sebe tako nešto, ne daj Bože ikada, nikad se to ne zna, znaš. Ali ne daj Bože, stvarno. Da. I on je došao u tu kuću i vi ste bili tu. Da, on se vratio, jeste, on se vratio. I koja je bila reakcija kad ste ga videli u kući? Pa ja sam ga videla posle nekog vremena, nisam odmah, ja sam živjela preko puta, znaš. Ali sam zvala jednu maminu drugaricu kod koje je on otišao, on se družio s njima, zvala sam da pitam, Goco, kako možeš da ga primiš? On je upucao moju majku, koji je htio da je ubije. Ona je meni zalupila, ma šta ćeš ti meni balavice mala da pričaš i zalupi mi slušalicu? Pazi ti šta sam me se doživio, pazi ti šta ljudi rade, mislim to... I onda kao Bill Gates je svo zlo ovog sveta, pa nije brate i mi smo zlo, znači... Kad dozvoljavamo sebi takve stvari. Oće kažem, nismo nevini, mislim, i da ima tog zla, izazvali smo ga svojim zlom, mislim, tako da... Da, i onda on mene tužio posle mamine smrti. Bila sam s njim na sudu godinu i po dana, tužio me, hteo taj stan da uzme, znaš. I to je država dozvolila isto. Pa čiji je to bio stan? Pod moje mame. Ali eto, može ubica da te tuži koji nije u zatvoru, na slobodi, i onda ako još raspištolji se, pa još te i tuži na sve to. Kako je brat reagovao na sve to? Pa brat je, znaš, kada je mama umrla, onda sam sledeći problem imala, a to je bratov heroin, koji sam saznala da uzima. Ja sam njega na kolenima sam ga molila, mislim, tako. Možda ovako smešno nekome zvuči, ali meni je, ja ne znam, ja to tako iz srca sve radim i ne zanima me dostojanstvo, mislim, kad treba da spašavaš nekoga, ono, znači, ja sam ga na kolenima molila da prestane to da radi. I ja ću sve da mu pomognem samo da prestane. Jer još mi samo fali da i on ode u, znaš,
u potpuno stradanje i da umre i ne znam, on je bio malte na jednom nogom u grobu isto. Tako da sama sam bila u tome, sama potpuno. Koga sam zvala, oca Peru iz Saborne crkve, sećam se sam zvala da ga pitam gde s bratom, šta da radim. A brata sam zamolila da mi javi šta odluči. Ja sam, i onda me zvao brat posle 3 dana da mi kaže hoće da pristaje, da ide na lečenje. I ja sam znala da moj otac se leči u Dreislerovoj, recimo. Imam neku karticu iz Njujorka, s neke klinike, da je metadon kao metadonski pacijent. Znači, to je apsolutno, mislim, iz tog iskustva videla sam, to uopšte nema efekta. Metadon je samo zamena za heroin. A ovom programu koji ja radim izbacuje se potpuno supstanca, tako da ne možeš ti da zameniš pa da kao ostaje ti koren, jel? Ne leči se koren. Mora se seče u potpuno, da se iščupa koren. Gde je otišao onda, brat? Ja sam pitala tadašnjeg vladiku Porfirija, u stvari za Kovilj, tamo nije bilo mesta. Onda je druga opcija bila otac Branislav Peranović, Crna Reka, znaš. I ja sam oca Branislava zvala, i on je rekao da dođemo sutra, da podnesem neki dušek, i ja sam neki dušek, brate, mi smo seli u kola, neki lik nas je vozio, znači ja nikad u životu, kao da me vozi neki Robocup, znači to je bila takva, pazi, odavde do Crne Reke, znači ti kakve imaš vijuge tamo, on je preticao, to je ludilo, a ja koja se plašim brze vožnje, znači ništa, sedim i tako, kao da me robot vozio, znači, sećam se baš te vožnje, mi smo došli tamo i bio je par godina. I eto, mogu da kažem da ga otac Branislav spasio od narkomanije. Moj brat je danas naučnik u Americi. On ima neke 4 specijalizacije, nešto, patologija klinička, ne znam, mikrobiologija. Ja ne znam to sad da ponovim stvarno, koji su to nazivi. Sam si ti iz tog užasa da odeš tam i da završi te fakultete. Kažem, postao je zaista i tražen za mišljenje i lekari ga pitaju i tako dalje. Tako da, eto, ponosna sam što sam to. Nisam imala svoj život godinama zbog toga, znaš. Ne možeš. I kao što mi ni ta ljubav ta nije uspela zbog toga što mi se desilo s mamom, iako je on, znači, Boja i njegova mama su zaista bile jedna divna porodica koju, ja sam se osjećala onako kao u svojoj kući. Znaš, to mnogo znači u takvim najgorim životnim, u stvari, trenucima, kada imaš ipak tako neku utehu, jel? To se zaista ne zaboravlja. Ali, kažem, nisam mogla da imam neki svoj lični život posle, zbog brata, jer toliko sam se nekako skoncentrisala njemu da pomogne, pa sam jednom, kad sam otišla kod oca Branislava, on mi rekao, pozvao me kao kod njega, dođem kao, Mašo, mora nađeš neki ventil, odlepit ćeš, kao, ti si se kao vojnik, onako, skoncentrisala brata da iščupaš, i kao, ne može to tako, moraš malo da budeš, znaš, mekša, ne, ono, misija, moraš da spasiš brata i sad sve, žrtvuj sve, samo brata da spasiš, moraš o svemu da brineš, ne samo o bratu, i o sebi, i o ovom, i ono. Ali ne, ja sam to tako morala, prosto mi je bilo strašno da... Kad je mama umrla, našla sam neku audiokasetu koju mi ona snimila, ono sat vremena je pričala o toj kaseti, ono, da se oprostimo da... A jednom me on zove taj obred, da mi kaže, dođi, mama plače, hoće nešto ti kaže, ja pa i tu uvijek dođi mi, ona mi onako, znaš kada živiš od roditelja da ti se izvini? Zamolila me da je oprostim, uopšte nisu pričali šta da oprostim i... Znala sam ja šta ja treba da oprostim i šta ona misli, ali to je tako jedan divan, zaista, trenutak. Ja moje deci malo pa kažemo, izvini, neću da čekam, razumeš, da se skupi pa da ne znam šta, pa da ja glumim kao roditelj, kao ja sam nepogrešiva. To nije istina uopšte. Znači, i deca su ljudska bića i njima treba se izvinim, iako su naša deca, da ne budemo tako posesivni. Pa kao, ne, ne, on je, znaš, mislim, znaš si... E, znači, na tu temu toliko. Dobro, ali kada pominješ ovo, tvoja majka je sa tim čovekom nastavila, da kažemo, ne funkcioniše. Je li on bio uz nju? Da li se on zaista njoj posvetio? Da joj pomogne? Pa ne baš. Ne? Ne. Ne baš. Ali ovo je to.
I kad je ona otišla, da li se taj čovjek ikad više pojavio? Pa eto, samo ulozi neko ko mene tuži i nije se više pojavljivao dok nije umro, tako da. Gde je tvoja baka? Kad je ona umrla? Baka jedna je 90, baka, druga? Baka je umrla 92. mamina mama od raka. A ova žena, dakle, to je tvoja druga baka. Aha, ona je umrla posle tate. Prema, ona je umrla posle mame čak. To je ja ova što te... Ja sam nju, ona je ostala sama i ja sam nju odvela u jedan dom predivan u Mladenovcu, da su baš brinuli onako njoj. I... protivila se, ali mislim, ne možeš ti, znaš, da ostaneš sama u stanu sa 80 nešto godina, mislim. I da. I nju sam sahranila. I mamu sama, tako da, i pre par godina oca moje dece. Pomenula si ovog Bojana, da. Kad se pojavio čovek s kojim si ti dobila decu? Pa 2008. Da. Znaš, to godinama sam ja bila u nekoj izolaciji i po pitanju ljubavnog života, posle mamine smrti. Jer sam imala u tom, ja sam to periodu stvari ušla u veru, znaš, jer ja sam ostala onako, to je, zvušeće možda nenormalno što ću ovo da kažem, ali šta je u stvari normalno, to je pitanje. Znaš, kad ti se desi takve užasne stvari u životu, ostaneš sam sa Bogom, jer ne može niko ti pomoga. Znači, nema čoveka koji može, da ti sad pomogne, to su neke nemoguće stvari. Ja sam, recimo, se sudarila sa mojim duhovnikom, nije mi tad bio duhovnik u crkvi Ružici, rekao, oče, može li molitva? Znači, mama mi je kući nepokretna, ubica je vraćen kod nje u stan, brat mi je na heroinu i tako je krenuo moj. Ja sam onda rekla da, pošto sam ja jedina tu, koliko toliko u dobroj situaciji, moram ja da pomognem svima njima. Tako da sam rekao, šta god treba, ja ću da uradim. Znači, ja sam to malo preterala. Znaš, da, okej, prestala sam da pušim, to je okej. Znaš, kao sveću grehove sa sebe, što god, znaš, da skinem, da budem ja, da bi se Bog smilovao, da mi ispuni želju da pomogne. Kada žrtvujem, razumeš nešto svoje, da bi Bog njima pomogao. Tako da sam ona žrtvovala tu svoj ljubavni život, nažalost, ali dobro, bila sam, posle mamine smrti sam bila, pošto je mamu posetio vladika Atanasije Jeftić pre smrti i da, blagoslov za hrišćanski odlazak na onaj svet, mislim, na ispovest i pričašće. I posle toga me vladika Grigorije zvao u Trebinje, pa sam bila u Petropavlovskom manastiru neko vreme, par puta sam tamo bila, čak i do mesec dana. Ja mislim, tražila sam svoj put, da li ću da krenem tim putem, jel, monaškim, jer mene to uvek privlačilo nekako. I nekako sam i odrasla tako malo izolovana, jel, od sveta. Jedno vreme sam bila i misionar Hilandara, tad kad je mama još bila živa. To je tako krenulo mic po mic da me vuče, znaš, u tom pravcu. Međutim, izgleda da je prevagnula ta ljubav prema porodici, prema muško-ženskim odnosima, prema deci i tako to, prema životu ovde. Tako da, da sam, eto, kažem, imala i osjećam to da je to jedan zaista dar veliki, taj odlazak u Hercegovinu i boravak u Trebinju i druženje sa vladikom Grigorijem i tu su dolazili i Bodiroga i Dule Savić i ta neka ovako jaka ekipa, znaš, i ja s njima, ako, onda sam ja jaka ekipa kad sam u takvoj, znaš. Tako da ti ono, Bog negde nadomesti tu tvoju nemoć sa nekim takvim događajima, da se ne ostiš baš totalno izgubljeno i nebitno. I eto. Desila se ta ljubav, upoznala si čoveka koji je, eto, kažemo, s kojim imaš troje dece. Da. Pa znaš šta, ja sam tada, sećam se, u Trebinju ovako rekla, dosta je bilo. Dosta je bilo, više, Mašo, moraš nešto preduzmeš. Znači, ovako, klackanje, da li hoće, mlako, to ne znaš šta hoćeš, ovo, ono, rekao, dosta, presecam i sad kad se vratim, nekog ću da nađem 100%, znači moram to. Recimo, imala 35 godina.
I eto, znači to je ona poenta, moraš da odlučiš. I onda se odmah, znači to rešava. Čim čovjek nešto odluči. Ja sam je bila onako, pa ne znam, znaš, pa da li ovo, da li ono. Tako da, ne znam. Ne mora da znači da neko s kim imaš decu, tvoja najveća ljubav. Znaš. A kako se ta priča isto imala, ajde kažemo, isto imala težak kraj? Pa da, on je isto iz neke porodice, Bože me sačuvaj, i onda je on počeo pije sa 13 godina. Znaš. On je bio alkoholičar čovjek. Ali meni to nije smetalo, jer kao, pa moj ćale je bio narkoman, pa kao ovo je valjda light varijanta zavisnik. Ja nisam znala koliko je to opasno. I koliko tu ne možeš ti da imaš odnos. Meni je tek doktor jedan iz Paunova, jer ja sam sve to inicirala. Ja sam išla na psihoterapiju, ona mi je mnogo pomogla da ja se osnažim. Znaš, žene obično ne preduzimaju ništa u tim odnosima, niti onda muž može da prestane pije, jer to mora žena da inicira, mora neko, on neće sigurno to da inicira, mora neko. A žena ako je slaba, ako se boji, onda je to propast totalno. Tako da sam ja inicirala to lečenje i sve, on je pristao i kad mi taj lekar u Paunovoj rekao da, da tu nema kod zavisnika, ne mogu baš da imaju emotivan odnos, jer oni su u odnosu sa svojom supstancom. Ja sam tada rekla, brate, šta radim ja ovde, znači neću budem sad ja se bavim lečenjem nekog drugog, ja moram ipak da gledam sebe, nek svako gleda, odrasli smo ljudi, nek se svako bori za sebe, znaš, ne možeš ti se boriš za nekoga umjesto njega. Ako te to čini nesrećnim, raziđi se. Ja sam to uradila. A čekaj, on to trajalo od početka vašeg odnosa? Pa da, on je od 13. godine u tome, znaš. Ali neko bi ti sad zamerio, rekao bi, pa čekaj, što si mu rodila troje dece? A što da ne rodim troje dece? Nije on bio nasilan, nije on. On je bio jedan divan čovek, on je bio majstor, koji je sve živo, avimehaničar je bio, koji je znao sve, znači, mene je to kupilo kao, brate, ovaj čovek zna sve da popravlja, znači, jedan sposoban, meni to, znaš, kao sposoban muškarac. Pritom, on je divan otac, zato sam je rodila troje dece. On je, znaš, to niko ne bi rekao. E, zato ja nije pametno da se sudi u napred ljudima, pa da gledaš, vidi ovo kako je, može bude potpuno suprotan, mislim. I mnogo sam srećna što sam i njemu pomogla se on ostvari kao otac, znaš, jer on je već imao, on je stariji od mene 13 godina. Šta je bilo s njim da nije naleteo na mene koja ne osuđujem, nego sam ga zavolela. I želela stvarno da to uspe, ali eto šta da radiš, mislim, to ne znači da to, znaš, treba se stvari razići u nekom dobrom odnosu. I mi smo imali jako dobar odnos do kraja njegovog života. To mi je mnogo drago. Meni su deca ipak prioritet, znaš. Znači, vi ste se razišli pre njegove. Jeste, pre. Kada je on preminuo? 2020. On je umro od raka, ali prestao je da pije. Shvataš, on nije pio godinu. Prosto puši. Znači, ja kaže, brate, pa imam talenat ono da pomažem zavisnicima, da se oslobađujem. Pa evo, zar nije? I plus ovaj program koji radim da se ljudi od šećera i brašna isto se smatra jačom drogom za mozak, od heroine i kokaine. I tu isto ima mnogo ljudi koji su prestali. Tako da, znaš, ono, što kaže moja mama, ne biramo mi zanimanje, nego ono nas. Mene to izabrao čoveč, znaš. A dobro, kaži mi, hoćeš podeliti s gledalcima, kako se zove taj čovek? Moj bivši muž, Vladimir Petrović. Pižon, mislim. Tako su ga zvali, ali nije Pižon. Da, kao Pižona, da. Da, da. I prelep, onako, znaš, i sa Kosova, poreklom. Onako, isto jedan umetnički tip, bojemska duša, oni su stalno tamo visirni onom radeckom u Zemunu, ti njegovi alasi i čamđije, to je jedna laganica život, znaš. On meni kad je rekao, hvalio mi se, kao, ja nisam bre podigao ništa teže od kašike u životu. On je rekao, sad ćeš. I, znaš, on nije ni znao kako je on dobar, u stvari, otac i glava kuće, razumiješ? Jer mislim, da je to njemu mnogo isto značilo u životu, znaš, da mu je to veliki ponos, jer ipak te negde potvrđuje da si kvalitetna osoba kad možeš da budeš otac, troje deca i da imaš porodicu i da brineš o njoj. Zaista je bio, kažem, njega su zvali mama, pošto se isto ponaša kao majka, znaš,
hranio bebe, preslačio, kupao, to se, pa kako da... Jednu sigurnost je pružao, znaš, da ja mogu da nastavim, da... Eto, ja bih imala još dece, ali, eto, nažalost. Nažalost, to smo morali da prekinemo, jer... Ali kažem, eto, moje deca su imala sreću da imaju zaista divnog oca. Znaš, ja možda nisam imala muža adekvatnog, ali moje deca su imala divnog oca, znaš. I nisu ga videli ni jednom stanju loše. I to zaista zavisi od žene. Tako da preporučam ženama da krenu na psihoterapiju. A kaži mi, pošto u celom ovom tvom odnosu sa majkom je bilo i nekih situacija, pošto je ona bila javna ličnost, poznata, upoznala si pa sve poznate ličnosti. Da, pa znaš kako, ja sam od malena u stvari želela da postanem pevačica. To se možda vidi ovako iz mog stylinga danas. Ove, šalim se. Znači, i imam sluha i imitirala sam, ne znam, Slađana Milošević, Gabi Novak, Terezu Kesoviju i tako dalje. I, međutim, eto, kažem, nije se niko pozabavio tim mojim talentom, a ja nisam bila toliko sad jaka da mogu sama to i to tako ostalo. Međutim, sećam se da se mama je pisala pesme za narodnjake uglavnom i za neke zabavnjake, tekstove je pisala, pa se družila s njim, recimo sa Vesnom Zmijanac. I ovaj, Vesnu znam, znači, od kad je došla u Beograd, neće se ona ljutiti kad kažem da nije znala da se šminka, njoj to tad nije ni bilo bitno, bilo ako prirodna lepotica, a sećam se da je mama napisala pesmu Šta će meni šminka, znaš, za Vesnu Zmijanac. Sad sam čula u onoj seriji Otvorena vrata, onda Vesna Trivalić peva Šta će meni šminka, tako da je to ta pesma što moja mama napisala. I bili smo i na tim nekim koncertima u Domu sindikata i tako dalje, i sa Kemišem, ona tad bila u braku. I bila sam u stvari na venčanju Vesne Zmijanac. Znači, koliko imam ja godina? Šako sam bila na venčanju. I to sa Kemišem. E da, s Kemišem. I bila je ovaj i Zorica Brunstik tada prisutna, ali... Znaš, neki bi rekli kao, ne zovi nikad drugarice na venčanje, ovaj, malo dobro, to nema veze sa istinom. I Goca Lazarević, sećam se da je bila, onako, ima neku dečačku kratku frizuru. Pa ne znam, ovaj... E se družila ti, na primjer? I čak sam Vesnu jedan pitala da me sluša kako pevam, da mi da neku svoju ocenu, ali ja sam se tresla, znaš, tako da to uopšte nije ni zvučalo. Pevala sam iz grla, pa je to bilo onako piskavo, tako da... Trebalo da ipak da me čuje ovaj, sad, danas. U stvari, da, čula me. Ako je to njen nalog na YouTube-u. Ja sam imala na YouTube-u ovaj, ono, obrade pesama koje volim. I onda pevala sam Kraljica tuge, jer sam imala časove pevanja, pa mi je profesor ga rekla, ako budeš nastupala igde, obavezno, uvek Kraljica tuge, to je tvoj lični pečat. Nekada, ne mi sam Kraljica tuge, molim te, onako, ovaj, da to bude obeležje mene, nego pesma, znaš, ovo pesma. Pošto ne volim tu neku etiketu, nesrećna, ne znam, prošla, pakao, jadna, ona, bože me, od toga sam se uvek ono... Dobro, ali ta pesma je zaista fantastična. Jest. I jako je dobro pevam. Jako je zahtevna. I meni Vesna, u stvari, da li to Vesna ostavila, bravo, Mašo, ljubite Vesna, znaš, na YouTube komentar, rekao ljudi, da li to, da li ja krećem tim putem sad, razumeš ko? Onda Brenu sam isto upoznala, ona je dolazila kući kod nas sa Bobom. Jednom je promašila sprat, kad je prvi put dolazila, pa je kod komšinice Bube dole pozvonila. Buba još uvek tu živi i ona, kad god je pitaš, ona tačno ti to izdekamo i šta je kad bilo, šta je Brena rekla i to. Pazi, Brena 80-ih, ono, mega zvezda, zvoniti na vrata. Zamisli, otvoriš vrata na Brena, pa daj, da to realno. I ovaj, promašila sprat. Kao, izvinite, jel Milja ovde živi? A ne, ne, Milja je gore, znaš, samo što se nije ona svestila, ova buba. I onda je Brena zamolila, mogu da kafu popijem tu kod tebe, ovaj, dok čekam Milju, znaš. I to se desilo čak. A inače, ovaj, ja kažem, niko ne zna, malo ko zna da je u taj stan gde ja živim, mamin stan, ovaj, 70-ih dolazio gospodin Robert De Niro, koji je bio njen dečko. Jer su oni upoznali na nekom filmskom festivalu, ovaj, festu nekom ovde, i bili u vezi, razumeš? I čovek je dolazio u moj ulaz, ljudi. Mislim, da li je još kod nekog dolazio? Molim vas da mi javite, ili smo mi jedini. Kod koga je De Niro bio? Da, znači, Zemun zakon. To ću da kažem. Da. Nije slučajno, da. Onda,
Maja Džiklijevska i mama je kod nje. Zamisli ti s kim sam ja odrasla, čoveče. Pa zar to ne znači da treba budem pjevačica? Znači, to nije slučajno. Maja koja je bila ta crna. Inače, ona mi je, ja mislim da mi je ona jedina, najumiljenija pjevačica zabavne muzike. To ja ne mogu da opišem stvarno, taj talent i taj glas i taj kvalitet i to. To je meni zadivljujući dan danas. I nažalost, to se više nigde ne može čuti, osim na YouTube. Sećam se isto, crnu kosu imala, neko potkrov je živela. Pa onda ne znam ko još. Bata Živojinović, kod njih smo stano odlazili na taj Kosma i tu i kod njegove ćerke Jelene, ona je živela blizu Gardoša u kući jednoj. Bože, kad sad se setim ko... Dobro, ali kako izgledalo to? Sad, na primjer, vi odete tu negde. To su bile normalne priče. Mm. Ljudi misle da ti ljudi... Sad to je neka druga dimenzija, znaš. I onda je meni bilo mnogo teško. Iz koje sam ja dimenzije? Znaš, ja nisam poznata mame, gde sam ja u celoj toj priči? Mnogo mi je to bilo teško da se nađe. Gde sam ja? Pa je normalne priče, mislim. Dolazi ti De Niro u kuću, a ti kradeš kupus. Da, reci. Posle toga. Koji ste ovaj... Da. Kako se to kaže? To su amplitude velike. Da. Ekstremne neke priče. Pa dobro, on tad nije bio tolika faca, znaš. Tad je on još prolazio kroz našu zemlju, ne znam. Borio se on za svoju priču. Ali, eto, da li je još kod nekog dolazio? Mislim, volim tako da, znaš, izazivam na dvoboj. Da li su dolazili ljudi, pošto tvoja majka se bavila astrologijom, dolazili, videla si možda u svojoj kući neke ljude koji su dolazili tim povodom? Pa oni su više dolazili u astrocentar. Tamo. Ne znam ko nije dolazio. Od Merime Njegomir, isto Gordana Lazarević, pa Šaulić i pa masa i poznatih i nepoznatih ljudi, pa neka tamo žena od nekog ambasadora Venecuele ili tako nešto. Da. To je sve nekako više priča o drugima nego o meni. Ja sam... Uvek me je to nekako usisavalo. Znači, onda sam se ja izborila nekako da ja budem ja. Da konačno ja... Meni je ovaj program koji radim za gojaznost pomogao da moje unutrašnje biće oživi, da izađe na svetlost dana. I da konačno vidim ko sam ja. Ok, ja sam Miljina ćerka. Počela sam da pišem neku knjigu, pa sam dala takav neki radni naziv, znaš, kao Miljina ćerka. Da. Uvijek su tako iza mene. Nisi... Ovo je ćerka Milja Vujanović, znaš, tako su me zvali. Ne Maša Vujanović, ćerka Milja Vujanović. Kao neko, znaš, neki nečije nešto. A ne... Tako da je meni mnogo bilo stalo do toga da konačno ja, znaš, upoznam sebe i da konačno ja budem ja, ne ćerka nečija ili smetala mi to malo. Prosto mora svaki čovek da se razvije, nije Bog je stvorio svakog čoveka pojedinačno, a ne da bude dete nečije i da bude stalno nečije. Da bude prikolica nečije. Tako je, znaš. I onda sam baš sam ponosna što sam nije bila namera da budem sad nešto poznata u javnosti nekako, ali okej, kad mi već to dato rođenjem, znači da treba da idem tim putem, to mi je dato rođenje, Bog mi to dao. Nego nisam znala u kom kontekstu da budem poznata javnosti. Glupo je ono kao slikaš se, zato što si ćerka, ili ne znam, lupiš neku glupost, ćerka je rekla to. Treba mi neki dobar razlog. Zato se nisam pojavljivala nigde, godinama. Kao zašto se pojavljam? Šta to treba sad? Čime da se pohvalim? Nisam imala čime. I te kad sam krenula ovo da radim i kad sam smršala 54 kilograma i kad sam počela se bavim pomaganjem drugima da isto uspeju, onda su počeli me zovu, pa onda pominjem i mamu i taj moj program i tako to ide paralelno i onda sad više, mislim, malo manje me pitaju za mamu, gleda sam sve ispričala. Dobro, ali da li ti od tih svih ljudi koji su dolazili, gde ste vi išli i ostalo, kada si izgubila majku, prvi put ti si faktički majku izgubila kao takvu 2000-te, 8. maja, kada je upucana. Pa dobro. A drugi put, nažalost, taj ovozemaljski konačni, kada je preminula 2005. Ko je od svih tih... Ili četvrte.
ovih ostalih... sa brojkama. Koji svi, svi ti ljudi, dakle, ko je dolazio da kaže, ajde pa da... Pa znaš šta, prvi dan kad je ono bilo upucano, zvalo me je ono 500 ljudi. Drugi dan, i to moram stvarno da... Moram da pomenem, a da njega to... On mi je rekao, molim te da mi što to pusti kao... Đorđe David, ovaj pevač, ovaj omiljeni pevač rock muzike kod nas, on je rekao, on me zvao da mi kaže, ako ti bilo šta treba, molim te, slobodno me pozovi. On mi je jedini, u stvari, to rekao od svih. Zvala me, kaže, maminih prijatelja i ovih i onih, 500. Drugi dan, 100, treći dan, niko. I to je tako ostalo. Znači, bile su samo dve kume, odnosno Samadžijski, Maša i Gordana. One su bile zaista... ovaj... sve vreme tu, mislim, tužno je stvarno da, da se to tako svede na od svih tih ljudi, znaš, i onda kao čemu poznatost, čemu slava ili ne znam, čemu to služi, razumeš? U konačnici to je... Pa ono, kao, to valjda treba i da, treba da ti ljudi da te gledaju kad si u nevolji, ne samo kad si na vrhu. Tako da može to uticalo na to da mene potpuno, ono, ne osjećam se uopšte poznatom, nešto, ne, ne vidim u tome nešto sad bitno, razumiješ. Ali danas se ljudi, danas ljudi sve daju samo da postanu poznati. A kako je vreme prolazilo, verovatno se taj broj još više osipao. Pa kažem, one su bile tu godinama, znači to je svaki dan su one tu. Znači sećam se, Maša je dolazila po mene, pa idemo ovamo, pa završavamo ovo, pa znači to je jedna kao za sebe, znaš. A hvala Bogu, eto, na tome. Hvala Bogu na njima, jer, znaš, možda je to i dovoljno bilo, ne znam. Povremeno bi neko nešto mami pomogao, ali to nije bilo kao, kao porodica što brine o tebi. A danas, jel se javljaju neki ti ljudi uopšte? Ne. E, to je ono što... Pa znaš šta, mene su sve te neke lekcije usmerile ka jedinoj sigurnosti u ovom životu, jedinom stubu, jedinoj ljubavi Bogu. Da ne možeš ti na ljude da se oslanješ. Mislim, da možem, kod mene je malo ekstremna priča. U smislu, ne, uvek imaš nekoga, jel, imaš, ne znam, dobro, moj brat je sad u Americi, ne mogu da njega da se baš oslanim, on sad ima, gleda svoje posle, razumeš? Znači, ja sam ovde sama, sad sa troje dece, i nemam nikoga. Imam neku rodbinu u Banja Luci, ali oni, no što, tako, to tako kad... Mislim, ja njih mnogo volim i bliski su mi onako u sećanju, ali ne u realnosti. Ne znam šta, ne mogu iz tuđe perspektive sebe da gledam pa da vidim što je to tako, znaš. Ja mislim da bi to trebalo da ipak, valjda ljudi očekuju moju inicijativu. A ja nemam snage stvarno da idem da jurim bilo koga. I čak i kad sam to radila, nekako nisam imala sam utisak kao da... Znaš, ljudi imaju oni svoja posla, da oni mogu isprate, da ti pomogu. Da, oni isprate to što si se ti... Ali ništa više od toga. Da. I nije to slučajno. To je, ja volim da izvučem, ono, gađa mi život, limonom je pravio limonadu. Znači, to nije ništa slučajno. Jer da toga nije bilo, ko zna koliko bi ja bila nesposobna danas i zavisna od nekoga. O čemu to? Znači... Opet si u problemu. Ako si zavisan, taj neko može sutra te ostavi, može da pobegne, da umre, da ne znam što. Opet si ti jadan, ne zašti, opet si jadan, nesposoban. I opet krećeš. Znaš? Da. Tako da meni to sve, nije to ništa slučajno. Ja vidim tu Božji promisao da to tako deluje. Kao, još, gde su ljudi ostavi, niko neće mi pomoći. S druge strane, pa kad bi ja znala koliko sam jak? Ako bi mi svi pomagali non stop za sve. Kad bi ja znala šta je, Božji, kaže... Sila Božija se u nemoći projavljuje, pokazuje. Znaš? Znači, da. Kad bi ja Boga upao, to je zbog toga sve tako. Tako da ti ljudi su samo u stvari, ono, likovi u nekoj priči koju je trebalo tako da postupe, da bih ja upoznala koliko ja snagu imam, jer ja sam se osjećala mnogo nemoćno, znaš? A to nije realno, jer Bog nas sprema za nešto ipak mnogo veće. Znači, ja izgleda da imam kapacitet za mnogo. Jer mi je mnogo dat od svega toga da se borim, razumiješ. A dobro, neko pominje isto taj kontekst toga da je Bog tu u stvari da mu se obratiš kada ti je teško, u smislu ne otkloni moje muke, nego mi daj snagu da ih prebrodim. Pa dobro, nekad u pomoć Bože, pomagaj, znaš, sve zavisi šta se dešava, ali...
mnogo toga je i meni dato, nama svima, da možemo i bez Boga, mislim, dat, on je tu, tako da ne moramo mi ko nemoćne neke bebe da, znaš, plačemo, ono, za mlekom, znači možemo i mnogo toga da uradimo. A da li možemo da čujemo od tebe, dakle, tvoja majka je bila poznati astrolog i ostalo, tebe javnost već zna i zna tvoj stav o svemu tome, da si ti izuzetno protiv toga i kako sad to, neko da kaže, eto, ceo život je bila, ne znam, u takvom okruženju, a govori da je sve to, da je to u stvari nešto protiv Boga i ostalo. Pa eto, to je odgovor, bila sam u tom okruženju, pa zato tako se dobro i razumem u to i mogu da kažem šta je to zapravo. Je li bilo nekad da si ti htela, na primjer, da ti majka, ne znam, da ti pogleda? Jest, pa i pitala sam je, znaš, pitala sam je 98. kada sam upoznala jednog dečka iz Kanade, Dejan Milošević se zvao, nažalost, umro je. Pošto imaš šizofreniju, pa nisam, ja nisam znala uopšte to tada, a mami sam dala natalnu kartu da pogleda, da mi kaže da li je on okej, kao, ja sam planirala da se venčam s njim, razumiješ. Ja sam, odnači, ja sam se venčala, bre, sa 8 godina, ili tako nešto, 9 godina, mislim, venčala. To je meni bilo kao nešto najprirodnije, najnormalnije, što pre da se venčam, razumiješ. Sećam se, da, ja sam njoj dala natalnu kartu i ona je kao mašu, kao to je pravi muškarac, sve super, vamo tamo, i ja posle, i mi se kao venčamo u opštini, nismo ni stigli do crkve, i saznam da ima šizofreniju. Znaš, čovek je pokazivao nenormalne neke, nenormalno se ponašao, na primjer, uzme pa zafrljači šolju o zid, pa ne znam, prijatelja će mi izbaci kroz prozor. Mislim, ja gledam šta je ovo, ljudi, šta se ovo dešava, odjednom poludeo čovjek. A pre toga sam imala neki san, imala sam noćnu moru, da otprilike on menja potpuno izraz lica, potpuno mu se onako razobličuje lice, ja rekao, šta je ovo, Bože, Gospodi, i posle toga je usledilo to, da sam saznala da ima šizofreniju. Znaš, kako sad ti? I onda smo bili u nekoj kući tamo na Umci, njihovoj porodiče, pa me jurio kroz šumu u jedan noću, mislim. Kako jurio kroz šumu? Pa dobio neki napad, nešto s nekim nožem, ti si veštica, pa krenuo po kući. Ja pobegla, brate, ostavila je tašno sve živo, znači trčala sam samo da se spasim. Preplašio me, znaš, već me plašio pre toga, ovo je bio vrhunac. Pa sam tamo naletela na neku devojku, odvela me kući, mama njena, valjda, bila medicinska sestra, pa mi dala nešto za smirenje. I onda ja mamu, znaš, pitam, to je astrologija. Pa zar je sitnica šizofrenija u natalnoj karti? Znači, ćao, razumeš, desila mi, mogli smo da stradamo to. Kakva crna astrologija. To je bila i njoj pouka, ali nije prihvatila to. Znaš, mnogo te to uvuče, to ti daje neku moć, to svašto i finansijsko. Da, i onda kao, aha, mora bolje još da to proučim, umjesto da kažeš... Ili pripišu to slučajnosti, važi. Znaš, kako da ne? Pa, kako se ne vidi da će neko da te upuca, budeš nepokretan? Kako se to ne vidi u horoskopu? Mislim, ko to može da ti odredi? Ko je taj ko će tako nešto ti odredi? Bog možda. Pa ne, nemojmo se igrati s tim. Da ti je Bog napisao, da će ti da te upuca i da budeš nepokretan, koji bi to Bog normalan hteo nekome uopšte? Znači, to su laži izmišljotine koje u stvari uništavaju ljudske živote i onoga ko to radi i onoga ko sluša te savete. A koje su još bile situacije kada si bila u opasnosti života? Ja kad o tome razmišljam, ja kažem, čovječe, sam ja to sanjala? Je li to moguće se me i desilo? Pošto ja inako osjećam se kao da živim 300 godina na ovom planeti, a ne 49. Majke mi, 300 godina, ili ja kad se setim, takav neki imam osjećaj, kažu da to znači da si živeo onako bogat život, bogat događaj ima, da si onako uživao kao čega tu sve ima. Pa eto, kažemo, u tom periodu osnovne škole, mislim, možda zvuči smešno osnovna škola, haha, ali stvarno sam tu doživljavala razne stvari, lekcije sam učila o životu, znaš, na primjer, gađam tamo nekog u glavu kamenom i posle 3 dana sam u agoniji, da sam ga ubila, da li je preživeo, razumeš, i onda ga vidim kako se uladi, kažem, joj, hvala ti Bože, nikad više nikog neću da gađam kamenom u glavu. Još je bio neki debeli, Miloš,
Ja onda sam ga zezala, debeli. Posle, kad se setim, kad sam ja bila debela, rekao, nikad više, nemoj se ismivaš nikome. Znači, znaš kakva lekcija, fenomenalna. Onda sam onako dečake umela da mlatim. Čak sam imala jednu šiptarku od lenju, znaš, Teuta Vrzivo mi se zove. To su bili meče, među nas dve. Ja kažem, to sam ja na vreme sve završila. I s njima, razumeš? Iz tog naroda. Znači, to je stvarno bilo gađanje stolicama, recimo, u školi, pa premoći. Znači, nisam ja bila nasilnik, ono, neki bolesni, nego sam tako bila, znaš, kao, volim da izazivam. Da ja vidim gde su granice, tim, kao, odsustvo oca, pa onda kao, svi su dečaci, uvijek sam bila najviše od svih, i svi dečaci, mislim, masa dečaka je bila niža od mene, pa sam ja to tako koristila da ih, znaš, kao, čvrga, pa ne znam, bacim u kapu, pa šutnem ga, pa ne znam, uhvatim ga ovako, pa ga držim u vazduhu, znaš. Dok nisam naletela na dvojicu najjačih, koji su, znaš, malo, jedan malo šutno, pa sam letela 3 metra tamo i rekao, okej, muškarci su jaki, znaš. Imala sam tako tu potrebu da ispitam granice i snage. A da li si imala neke situacije kasnije, ne znam? Da, recimo, zapalila sam cigaru na času, ispod klupe, znači u 7. razredu na fizici. Danas kad bi to neko uradio, mislim da bi mu roditelji uhapsili njega, odveli u dom ili tako nešto. Znači, pazi mene, cigara na času. Pa šta je to, ja ne znam. Ne znam, bila sam divlja devojčica, malo više muškobanjasta možda. Eto. Mislim, Bog me spasio od svih tih ludosti. Ali bilo nešto kasnije, tipa, ne znam, mislim da si mi pomenula, da li je bila neka vožnja, neki pokušaj otmice? Da, pa ja sam išla, često sam išla u Dubrovnik, moj omiljeni grad, i imala sam tamo neke prijatelje iz Sarajeva, iz Dubrovnika, Lara, Šarenac i njena mama, Emina i ta neka porodica, i onda smo stopirale noću iz starog grada na Ivanjici, nekoj su živali blizu, i neka dva muškarca su, ne znam koliko si imala godina, 13-14. Stali su nam, mi smo sele pozadi, i jedan od njih u jednom momentu se okrenuo s pištoljem prema meni, jako je rekao, ha, šta ćeš sad? Znači, ja sam se onako zaledila, ali ja ne znam odakle meni ideja. Na semaforu ispred nas je bio neki spaček, sećam se. Ja sam nju izvukla, sam oko na semaforu, kad je ovaj stao, ja sam nju izvukla iz auta, i mi smo uletale. Ja stvarno, kad ovo pričam, pitam se da se to stvarno desilo ili je san. Majke mi, ja ne mogu da verujem da se to meni desilo. I mi smo uletele kod ovog ispred i rekao, gas, i on je čovek onako video, dao gas, i nisam čula nikako pucnjavo ništa iza nas, ali ne znam šta bi se desilo, stvarno. Onda bila sam, recimo, na praksi, pošto mi je završila VK management, prva generacija, bili smo u Moskvi mesec dana, i tad neki su mi opljačkali neki nakit moj, od Olge Luković Pjanović sam imala neku ogrlicu, nešto, nekog orla predivnog. Nije to bilo ništa skupo. A u foaje, u hotela sutradan, to je neki hotel Beograd, ja mislim se zvao 011, Čečen, sa svim zlatnim zubima. Tad su Čečeni bili kao, shit, prilike, danas su već potpuno druga priča. On je, onako, nišan, onako pratio me pištolje. Znaš, zamisli, ideš, neko te oko prati pištolj. Ja idem, i meni to toko bilo nenormalno, da ja nisam uopšte stala. Rekao, bože, budale, znači, izađem iz hotela, posle kažem, pa, oni možda mogu da puca u mene. Pa ne znam, onda izbacila sam jednog manijaka iz ulaza, sa 18 godina. Pa onda neki lik me udario. Znaš, kad kažu nasilje nad ženama, jo, to, nemam sad vremena za to, ali ako pristaneš da budeš žrtva, gotov si. Znači, taj lik me neki udario pesnicom u rame, nešto, nisam brzo izlazila iz autobusa, kako po njegovom mišljenju. Ja ga ako, bez nikakve ideje, šta ću da uradim? Ja uopšte nemam ideje šta ću da uradim. Mi samo odjednom dođe to. I on, ovako, pustim ga da prođe ispred mene, uhvatim se ko ninja za onu šipku gore i šutnem ga na sleđe. I on se onako, iz one stepanice, zatvoriše se vrata, ja rekao, bože, ja gledam ove ljude, nikome ne gleda, rekao, ovi ne smiju da pogledaju. Misle, ko zna šta je ovo, ko je ovo. Morala sam tako da se branim sama, izgradila sam valjda tog nekog tatu u meni samoj, tog nekog naš security-a, tako da... Ali kažem, eto... Dobro je završiti to u ranom detinjstvu i mladosti, i posle toga biti miran i normalan, jel?
Valjda mora to da protutnji kroz svakoga. Onda bolje što pre. Evo, da ti se zahvalim, Mašo, na ovoj jako interesantnoj priči. Verujem da su i gledalci zaista čuli mnogo toga što nisu znali o tebi i uopšte da će svoju neku ocenu i procenu svog mišljenja o tebi bazirati na osnovu ovoga što su čuli i da će biti onih koji će da dobro razmisle, dakle, šta znači sreća, šta znači mir, šta znači porodica i naravno šta znači sudbina. Pa, koliko čovjek u stvari može sve da prebroti samo ako odluči da nije uopšte nemoćna žrtva ničega. Hvala ti. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, i gledali ste intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.